Ovogodišnja opštinska smotra Šta znaš o saobraćaju okupila je 36 učenika iz tri Ćuprijske osnovne škole svrstanih u tri kategorije. Svoje znanje iz oblasti saobraćaja učenici su pokazali rešavanjem saobraćajnih testova prilagođenih njihovom uzrastu i vožnjom bicikla na poligonu spretnosti. Ti testovi su prilagođeni, znači ti testovi su uzeti iz Automoto Saveza Srbije, prilagođeni za ovaj uzrast dece, tako da je, da kažem, eto i nešto novo su saznali o saobraćaju prilikom rađenja tih testova. Svakako, da kažem, eto, i edukativnog značaja rađenja tih testova imamo u vidu. Poligon spretnosti, to je sastavni deo ukupnog takmičenja Šta o saobraćaju. Znači, pored testova i poligon spretnosti, s tim što se i održava još na okružnom takmičenju, još jedna vrsta takmičenja u poligonu, znači u okviru poligona vožnje kao kroz saobraćajnice, gde je na osnovu na tog poligona ima uređen poligon kao neka saobraćajnica, onda gde postoji vertikalna, horizontalna signalizacija i deca automatski voze bicikl poštujući pravila u saobraćaju i poštujući horizontalnu i vertikalnu signalizaciju. Ma koliko smatrali da je za učešće na ovom takmičenju samo potrebno da znate da vozite bicikl, takmičari su se veoma studiozno pripremali, pa zato i ne čudi visok plasma naših današnjih sagovornika. Zdravo, drugari, evo vas danas na takmičenju, šta znaš o saobraćaju, ti si izvezla već poligon, kako je bilo, je bio težak poligon? Pa onako, ne toliko. Je li bilo grešaka? Pa jedna. Jedna. Šta ti je bilo najteže na poligonu? Letvice. Letvice. Jeste nešto vežbali ili prosto voliš da voziš biciklu pa eto da se oprobaš? Pa vežbali smo baš puno prethodnih dana svaki dana i obožavam da vozim biciklu. Posle ovoga šta vas očekuje? Šta još takmičenje obuhvata? Pa juče smo radili test o saobraćaju i to je to, test i vožnja. Kako je bilo na testu? Dobro, bila sam prva devojčica na testu. Odlično, Mati, ajde ti da nam se malo predstaviš, koliko imaš godine, koji si razred? Imam 10 godina, 4. razred. Kaži mi, jesi vozio poligon? Jes. Je li bilo teško? Pa onako. Onako. Kako si se ti spremao za takmičenje? Pa baš isto kao i ona, vežbao sam kući puno i vozili smo ovde poligon svaki dan i tako. Je li bilo malo treme? Pa malo. A kako si prošao na testu? Na testu sam bio prvi od dečaka. Kaži mi, je li korisno prijaviti se za ovo takmičenje? Može mnogo toga da se nauči. Vi ste đaci i pešaci, moramo do škole i u saobraćaju učestvujete vožnjom bicikla. Je li vam koristi znanje koje steknete na ovakvim kursevima? Pa koristi, u sledeće godine će da koristi za đaka generacije. Znači, više struka koristi, je li tako? Da. A za tebe? Pa isto, puno mi znači to što učimo puno saobraćaju i sutra dan će da znamo da se snađemo. Najbolji takmičari sa današnje smotre predstavljaće opštinu Ćuprija na republičkom takmičenju na kome su ćuprijski učenici prošle godine ostvarili visoko treće mesto.